Dobar dan majstori, dobrodošli u Zonu alata, ja sam Gagi. Video sam u prošlom videu o Felo alatima da su vam se dopali jako, pa evo danas ćemo da uradimo recenziju, odnosno vam pokažem još neke Felo alate mimo ova dva koja smo testirali. Evo ovdje imam 8 šrafcigera, svi su marke Felo. Imam jedan udarni šrafciger PZ2, imam PH2 šrafciger, imam Torex T20, imam Torex T15 iz serije 9, o tome ću vam pričati posle. Imam ovdje jedan interesantan šrafciger koji je zapravo nasadni ključ. Imam dva VDE šrafcigera od kojih je jedan slotid, odnosno ravni, i imam jedan koji je kseno. Ko ne zna šta je kseno, saznaće u videu čemu služi kseno. I imam jedan precizni šrafciger Felo PH000 za izuzetno sitne i precizne poslove. Krenut ćemo prvo od PZ i PH2 šrafcigera jer je to nešto u principu što je najkorišćenije kod majstora. Ovdje imamo dva šrafcigera, oba imaju ergonik ručku. Znači šta je karakteristično, ko nije gledao prošli video može i tamo pogleda. Prvo je udobniji rad, drugo daleko veća sila koju možete da primenite prilikom rada. Ovaj šrafciger je udarni, šta znači? Znači da vam telo šrafcigera prolazi i kroz ručku i završava se ovdje. Na kraju imamo metalnu kapu koja se može i udarati, zato se i zove udarni. Ovdje na ovom delu imamo dodatak gdje možemo uhvatiti šrafciger i ključem kako bismo postigli maksimalnu silu zatezanja. Naravno, vrhovi su kaljeni, sve je izrađeno u Nemačkoj. Od ovog ovdje početka pa do ovog ovdje kraja, svaki ovaj šrafciger je 100% izrađen u Nemačkoj. Nemačka, znamo i sami, da je simbol kvaliteta kada su alati u pitanju. PH2 isto raspolaže sa ovom mekanom ručkom, ista priča u principu, izuzev što je PH2 i što nije udarni. Znači nema pozadi pečurku koja je namenjena udaranju, nego je jednostavno šrafciger za svakodnevnu upotrebu. Kao što vidite, mnogo lepo to sve leži u ruci, što kaže stapa se sa rukom i omogućuje vam da zaista nesmetano radite sa njim. E sad, kad smo se dotakli PZ i PH, da li znate razliku između PZ i PH? Oba su krstasta, a da li znate u čemu je razlika? Da bismo malo bolje razumeli razliku između PH i PZ šrafcigera, treba pogledamo unazad kroz istoriju. Znači, takozvani Philips screw, odnosno PH, je nastao neke 1932. godine i nije čovek Philips to izmislio, jednostavno John Thompson se zvao čovek koji je izmislio ovaj Philips. Napravljen je tako da zapravo vi imate ograničavanje momenta sile zatezanja u odnosu na šraf koji koristite. Tada nisu postojale aku bušilice koje na sebi imaju kvačilo pa treba da, ne znam, ograniče, jel tako, silu zatezanja, nego je ceo sistem osmišljen tako da kada se postigne određena sila zatezanja dođe do preskakanja samog šrafcigera u glavi šrafa, što vam automatski govori da ste dostigli maksimalnu silu zatezanja koju taj šraf treba bude stegnut. Za razliku od njega, kasnije je izvršeno unapređenje tog sistema, napravljen je PZ sistem. PZ je otprilike najkorišćeniji, međutim kod njega je kontrafunkcija. On znači ima funkciju da prenese maksimalnu silu na šraf i da ne prokliza. Tako da ukoliko vam se dešavalo da recimo stavite PH nastavak, krenete a šrafite, on krene a preskače, to je očekivano i to je normalno. I ono što treba znate, PH i PZ nisu kompatibilni jedan sa drugim. To ću vam sada i krupnije malo pokazati kada budemo stavljali šrafove PH i PZ na jedan i na drugi šrafciger, da vidite čisto koja je razlika i koliko zapravo se dešava često da se uzme pogrešan alat da bi se zategnuo ili otpustio šraf. Hajde prvo pogledamo kako izgledaju ovako izbliza PH i PZ. Vidite kako izgleda PH, znači odrađen je
tako da ovaj ovde kanal je ravan i nema ništa u njemu, a imamo PZ koji na tim mestima ima još dodate izbočine koje za ulogu imaju da upadnu u PZ glavu šrafa maksimalno, da se oslone na nju u više tačaka i da samim tim omoguće veći prenos sile. Uz to možete vidjeti koliko su precizno izrađeni felo šrafcigeri pod ovolikim zoomom. Evo ovde imamo samo vrh PH šrafcigera. Hoću da pogledate, ovo je PH šraf. Njega kada stavite na vrh šrafcigera, evo pogledajte kako je to savršeno naleganje. Znači, ja ne držim uopšte ovaj šraf rukom, on sam stoji na šrafcigeru, zato što je jedno dizajnirano prema drugom. Takođe, vi možete staviti i PZ šraf na PH šrafciger i isto će on lepo stajati, međutim, opet ne zaboravite da je funkcija PH šrafcigera da prokliza u šrafu, pa vam se može desiti da oštetite glavu šrafa i da ne dođete maksimalne sile zatezanja ukoliko koristite neodgovarajući bit, odnosno neodgovarajući šrafciger za taj posao. Ista ta priča sa istim šrafovima, ovo je PZ2. Pogledajte sad kada stavim PH šraf na PZ bit, odnosno na PZ šrafciger. Jel vidite da ne može da uđe do kraja ovde u glavu šrafa? Samim tim, ukoliko uzmete i imate PH šraf, a uzmete PZ bit, zbog nemogućnosti da uđe dovoljno duboko u glavu šrafa, desit će se šta? Proklizavanje, što je i normalno. A ukoliko stavite na njega PZ šraf, pogledajte kako uleže. Znači, naleganje je apsolutno i imat ćete maksimalan prenos sile na šraf. Eto, to bi vam ukratko bila razlika između PZ i PH bitova, šrafcigera i šrafova. Evo dalje, ovde imamo felo šrafciger Torex, u pitanju je T20, veličina Torexa, kao što vidite, isto ergonik ručka, izrađena od te mekane gume, plastike, ovde ima rupicu za kačenje, što je sasvim zgodno, vrhovi su kaljeni, sve je to odrađeno kako treba. Ovde na poleđini imate i koji je oblik šrafcigera, znači u pitanju je Torex. E sad mala zamerka vezano za ovo, koliko vidimo ovo je ovde deo štampanje. Prilikom rada manje više ovako, jel, se drži šrafciger uvek i to će se izguliti. Po meni bilo bi bolje da su tu utisnuli kakav je oblik samog prihvata, jednostavno bilo bi trajnije i po mogućnosti da su utisnuli i veličinu. Znači da bude ovo ovako i da tu piše T20, jel tako? To bi bilo super onda, ali verujem da će to i oni, da su svesni toga i da će verovatno to u nekom trenutku i promeniti. To je u principu jedina zamerka što se tiče felo šrafcigera. Što se tiče Torexa, možete vidjeti koliko je precizno izrađeno. Znači, apsolutno nema trunkica lufta između šrafa i samog šrafcigera. Tako da, to je odrađeno stvarno super. Ovde imamo number 9, odnosno broj 9. Šta je broj 9 kod fela? Broj 9 su vam najjeftiniji šrafcigeri od fela. Znači, kvalitet samog šrafcigera je isti, ali ne pripada ergonik porodici i samim tim je jeftiniji, jer je jeftinija logično izrada ove ručke. Isto lepo leže u ruci, fina je jabučica ova, znači skroz ok za rad, ali ako hoćete znači da uzmete kvalitetan šrafciger, a pritom da nije skup, a nije vam bitno da imate gumenu ručku, onda da znate da u ponudi postoje i ovakvi šrafcigeri firme Felo. Ono što je interesantno, Felo je jedan od retkih proizvođača koji ima čak i drvene šrafcigere, znači sa drvenom ručkom. To je po meni fenomenalno, uvek me vraća u neku prošlost gde su šrafcigeri bili takvi i bili izuzetno kvalitetni, pa eto možda ćemo nekom prilikom i njih snimiti da vidite kako izgledaju. A ukoliko vam zatreba šrafciger za neke precizne radove, Felo je proizvođač i ovog šrafcigera. Šta je specifično? PH000 je jako težak za proizvesti. 90-95%
mobilnih telefona i tih sitnih uređaja zapravo koriste šrafove koji su PH 000 veličine. Znači vi imate PH1, PH2, PH3, ali tako to idemo ka većim, imate PH0, imate PH00 i ima PH sa 3 nule, koji je zapravo najmanji krstasti šrafciger, odnosno Philips šrafciger koji se koristi. Samim tim, nemojte da vas začudi da cena ovakvih malih šrafcigera je dosta visoka, zato što je mnogo komplikovanije napraviti ovako precizne alate nego što je uraditi, ne znam, PH3 ili PH2 ili šta god. Jednostavno, ovde su tolerancije svedene na minimum. Mora to biti izrađeno baš onako vrhunski. Šrafciger, gumirana je ručka, izrađena je od plastike. Ovde na vrhu imamo jabučicu koja može da se okreće, tako da je zgodan i u ovoj varijanti ukoliko radite nešto i zgodan je u ovoj varijanti ukoliko se koristi za zavrtanje. Tako da svakako jako lepo odrađeno. Ova jabučica jako lagano klizi, kao što možete vidjeti, a to je jako bitno da prilikom rada ništa ne zapinje, jer se opet radi sa preciznim stvarima kada su u pitanju ovi šrafcigeri. Evo ovo ovdje je šraf u iPhone telefonu i pogledajte sad sa ovim malim šrafcigerom. Bez problema. A moj prst ovdje služi da biste bolje razumeli koliki je to šraf u pitanju i kolika je glava, odnosno vrh ovog šrafcigera. Pogledajte vi. Evo sad možete tačno i da vidite zašto PH šrafciger je napravljen da preskoči. Dostigao sam ovdje maksimalnu silu zatezanja i on iskače i preskače, znači zavrnuo sam šraf kako treba. Evo došli smo i do VD šrafcigera, znači radi se opet o ergonik šrafcigerima sa mekanom ručkom. Ručka je ergonomska, ovaj ovdje prvi nam je SL šrafciger, odnosno ravni šrafciger, 4,5 mm puta 1 mm, radna dužina 125 mm. Znači testirani su na 1000 V, može se raditi pod naponom, tome su i namenjeni. Vrh samog šrafcigera vidite kako je odrađen. Tu znači stvarno nemam nikakve zamerke. Ono što hoću malo detaljnije vam pokažem je ovaj drugi šrafciger. Znači ovdje se radi o kseno šrafcigeru, odnosno kseno prihvatu. A šta je kseno? Vidjet ćete ovdje oznaka je Z1 puta 80 mm, jel tako? Postoji i Z2, isto kao što postoji PH1, PH2, jel tako? Kseno šrafcigeri su malkice drugačije izvedeni i namenjeni su montaži recimo osigurača, kontakata na razvodnim tablama, na prekidačima, za takve stvari. Sam vrh šrafcigera pogledajte kakav je. Znači, on je zapravo hibrid između krstastog i ravnog šrafcigera. Nešto između PZ i SL šrafcigera i to je napravljeno baš sa namenom da se ostvari maksimalna sila koja je potrebna za tezanja prilikom montaže. Jer generalno grozim se kada vidim da majstor uzme šrafilicu sa PH bitom i krene da zavrće po razvodnoj tabli, pa uhvati, pocepa sve one šrafove, pa je posle živa muka raditi za njim. Ovo će onemogućiti da se nešto tako dogodi u praksi. I evo nam ga još jedan šrafciger koji je meni super interesantan. Radi se o Felo Ergonic MTEC 7x110 mm. Šta je zanimljivo kod njega? Zapravo je u pitanju nasadni ključ. Nasadni ključ koji je dubok i ima na vrhu ovdje postavljen magnet. Taj magnet ima dole ispod oprugu koja kako vi prislanjate uz šraf, kako zavrćete, tako se magnet povlači. Isto tako kada odvrćete recimo maticu, magnet se izvlači ka spoljnjem delu i automatski ovaj magnet služi da vam taj šraf koji ste odvrnuli ne spadne, da ga ne izgubite. Pogotovo dobro za mehaniku. Evo pogledajte sada koja je priča. Znači, bukvalno postavite maticu ovde i magnet tu maticu drži gore na vrhu. I kada krenete da šrafite, kako šrafite, tako se taj magnet povlači unutra i evo vidite, vrlo interesantno rešenje. Zbog čega je dobro, sad ću vam pokazati i praktično.
Koja je priča? Zamislite da se ovo nalazi u jako skučenom prostoru, tipa ovog. I da vi treba priđete, znači ne možete prići ključem klasičnim, treba vam nasadni, jel tako, da li imate, da li nemate u toj dužini. Opet na kraju cele ove priče, ukoliko ispod imate opciju da vam spadne matica kad je odšrafite, opet još jedna briga za vratom. Sa ovim, znači vi uzmete, postavite ga, gurnete do kraja ovako. I evo pogledajte kada odvrnete, pogledajte kako na magnetu ostane matica, nema šanse da ispadne odavde. Znači teorije nema, a opet vadite je tako što je uzmete samo noktom ovde sa strane i izvučete. Pogledajte ovo. Fenomenalno rješenje. Druga varijanta, evo ovdje sam napravio ispitni jedan deo, znači ovdje sam provukao šraf i imamo izbušenu rupu i unutra se, vidite na kojoj dubini nalazi šraf. I ko bi za ime Boga ovu maticu ugurao unutra i zašrafio je? Znači to pogoditi, to su Isusove muke kada su tako neke pozicije tesne. I sada pogledajte, uzmete ovo, stavio sam gore na magnet maticu, uguram unutra i bez problema, znači to završavam. Evo vidite. Isto tako, ako rešim da odvrnem, ista priča, evo ga, i ide napolje. I bez problema vadimo maticu, evo je ovdje na vrhu. I evo drugari, na kraju cele ove priče da napravimo neki zaključak. Felo šrafcigeri jednostavno odlični su, nema tu šta mnogo da se priča. Jednu stvar vam nisam rekao, svaki od ovih šrafcigera izuzev ovog najmanjeg ima varijantu da ne može da se otkotrlja. Znači neće se kotrljati po stolu, nego će se zaustaviti. To su neki detalji koji čine život malo lakšim svakako u svakodnevnom radu. Ovaj ovdje mi je fenomenalan, znači to je jednostavno alat koji po meni mehaničari bi stvarno trebali da imaju ili bilo ko radi servis nekih mehaničkih delova gde ima zavučene pozicije, gde je bitno da šraf ne ispadne i takve stvari. Znači jako inteligentno i dobro odrađen alat. Mali šrafciger jako precizan, kseno sam vam pokazao šta radi, čemu služi. Ravni šrafciger standardno, je li tako, dobar, toreksi savršeno izrađeni što se tiče naleganja u samu glavu šrafa. Number 9, odnosno broj 9, jeftini šrafcigeri jako dobrog kvaliteta. Ovdje imamo znači i udarni šrafciger i ovaj veliki isto PH2, tako da sve u svemu jako dobra priča oko Felo alata. Felo alate, pitaćete me gdje ja sada to mogu da kupim, to je klasika. Ostavit ću vam link ka Felo sajtu i tamo možete da vidite gdje ima sve da se kupi u kojim radnjama. Ima to i na Ananasu, ima i kod Super alata, ima kod još nekih prodavaca, da ih ne imenujem sada sve u videu. Pa kome je interesantno, kome treba, ja verujem da će biti jako zadovoljan. U prošlom videu sam vam rekao i sada da vas podsjetim da na Felo alate imate 15 godina garancije u Srbiji. Naravno u to ne spada nenamenska upotreba, je li tako? Puno vas pozdravlja vaš Gagi iz Zone alata, pišite mi dole u komentarima šta mislite o Felo alatima, pa se čujemo i vidimo u sljedećem videu. Ćao!